Ćao, sam Vlan Vojnović, poznati kao Vojke Džans iz istoimene grupe Džans. Dolazim iz Zemuna, bavim se pevanjem, komponovanjem, tekstopisanjem i ostalim stvarima koje se završavaju na njemu. Pa ono što znam, ja sam generalno ono, opušten lik, to jest lagan, što bi se reklo. I kapiram da ono, mogu nađem zajednički jezik sa većinom ljudi, ono, s normalnim ljudima. Od mene možete očekujete sve i svašta, ovaj, dobro zezanje, blejcu, ono, sprdanje sa ukućanima i tako da. Nikako ne podnosim zle ljude i ovaj, reagujem tako što ih ili ignorišem ili ono, iskuliram ih jednostavno, to je to. Ljubav u zadruzi mislim da nema potrebe za tim, ono, pošto je to totalno drugi neki fazon ono, života, tako da ne vidim da kao neko može se zaljubiti unutra. Što se tiče ukućana, nema neke predrasude sad kao što sam čuo kada neko ulazi pa kao on je takav onakav. Uglavnom, nikog ne znam. Par ljudi sam možda nešto vidio ono kao tu. Poruka za učesnike je da se dobro zezamo, da se dobro zablejimo i da se družimo fino. Poruka za gledalce, slušajte Džans i zezite se u životu i yeah. Zovem se Andrej Saljnikov, dolazim iz Beograda. Na muzičkoj sceni me znaju pod imenom Young Palk. Dolazim iz Džans ekipe. Kažu da ličim na Vikenda. Kažu da sam pravi džentlmen iz Beograda, tako da od mene možete da očekujete samo neke fine gestove i dobru energiju. Mogu da kažem da ću ispuniti jedan perverzni sociološki san, a to je da budem zapravo učesnik jednog takvog eksperimenta i bukvalno budem i posmatrač i učesnik. Ja zapravo stvarno mogu da napravim distancu. Ovo je za neke zatvora, za neke je odmor. Pa ne znam, možu da plače. Ne, šalim se. Pa šta da radim, to je ispod mog trenutnog nivoa. Ne podnosim laž definitivno najviše. Što mi neko gleda u oči i laže, to mi je najveći izdaj. Prazan stomak tera čoveka da krene da razmišlja, da krene da radi i da pokaže ono najbolje što ima u sebi. Ili najgore. Jedan iznadženje mogu dođu od ljudi, ili tu tih reality igrice i reality igrača, jer sam ja tu, što bi današnji klinci rekli, noob. Znači, potpuno novajlija i ne znam šta sve može da me očekuje. Da nisam toliko jak i siguran, ja bih vratio na prvu koja mi se osmehne, pa ovako, nema šanse. Poruka za učesnike, nadam se da ćemo uživati u zajedničkom životu i u harmoniji u ovom našem gradiću. Mi želimo da stavimo lice na našu muziku. Znači, ove godine svi slušaju naše pesme i da ljudi ne znaju kako izgleda. Vi imate naše pesme, red je otprilike da mi dođemo do vaših para. Ja sam Nemanja Đerić, dolazim iz Beograda i član sam grupe Kurtoazije, ono, bavim se muzikom. Smešan, zabavan, ludi lik iz priče. A ako pobedim taj reality, verovatno ću ga pobediti zato što me ne interesuje da pobedim reality. Od mene možete samo očekujete šalu, zajebanciju, sprdnicu, nervozu. Brzo se ohladim, brzo se iznerviram. Iz takta može da mi izbaci samo neče trapavost, glupost ili tako neka slučajna zlotvornost. Uglavnom se ne povlačim, ali ako vidim da neko da nemam smisla da se nekim raspravljam, onako neko retardiran, ono će se povući. Kad se ja naljutim, može bude ono, može bude i restrikcija, može bude i agresija, ali ništa tu dugo ne traje. Mislim, ako me neko već s***a, onda nema šta mu se svetim, ono, ako me dobio, šta mi briga. Ako još ima nade tu da se izborim, onda ću normalno da se svetim. Spreman sam na sve, na što je bio spreman i vadi, ali dolazim iz geta, ono, bukvalno, navikao sam na mala primanja, tako mi neće biti nikakav problem da izdržim nekog dana sa bilo kako kinto. A ako mi nestane para, uvijek ću se snaći. Ako neko dira nešto moje, gledat ću ga ko šabana. Sprdat ću ga. Ako bi me neko nervirao, ako bi mi neko smetao konstantno, pobrinuo bi se i izmanipulisao bi da jednostavno ne smeta. Ljubav u realitiju je apsolutno moguća. Znači, svuda mogu da se zaljubim, naravno mogu i u realitiju. Znači, poruka za učesnike, brate, ono, bleja, ono, do jaja, ono, može da bude sve što mi hoćemo, ono, unutra, kao. Možda bude i s***nje i svađanje, možda bude i ekstra, ono, od nas zavisi, tako što se mene tiče bleja. Šta da poručim učesnicima, neću im ništa. Nek se ne plaše, ono, fazno.
I evo ih, to su ta tri vesela momka, popularna momka. Oni se zovu Vojke Džans. Evo ga i Palke Džans i Deče! Deče! Da li bi volela da ti pokaže sve? To je to. Fabrika Burška Lipi. Da se bacimo sa pa da gledamo što mu dole. Znači, to je mesto mi sedi. Fabrika Burška Lipi. Da li bi volela da ti pokaže sve? Fabrika Burška Lipi. Ajde da uradimo to. Na vrhu Burška Lipi. Čas ulazi ljudi. Bravo. Spektakularan ulazak. Svaka čast. Da. Sjajno. Da. Volim. E, ajde odmah da vas pitamo, pa bili su nam već pre vas trojice i tri neka druga momka i mnogi drugi koji večeras ulaze u zadrugu. I onda uvek radila i ja rešetamo oko tih među... Međuljudskih odnosa. Odnosno muško-ženskih. Odnosno muško-ženskih. Status je u vezi, bez veze. Koji vezi je koje bez veze? I ko je spreman na nešto? U ljubavi, ja se ne zaljubljujem. A ti? Vidjet ćemo, vrat. A kako se ne zaljubljuješ, tad mi je to potpuno zanimljivo? Pa vidjet ćeš. Mislim, ne zaljubljujem sam. Potpuno? Pa da, imam taj psihičnih poremeća. Ima problem, žali se lik. E vidi, takvi su najčešće padali u reality programima, odmah da ti kažem. Tako da i kad vidiš ove naše dame koje su već ušle, ko zna šta može da se desi, da se preokre. Evo ovde, baš sad preko puta vas imamo devojku koja je... Usamljeno. Misica, usamljeno. Koja je, da, koja je ovaj... Usamljena momka, šta smo rekli, imaš, nemaš? Ne. Ne. Slobodna. Lepa. Šta ti smeješ? Zgodna, mlada. Ima i potvrdu da je lepa, dokaz, mis. No, naravno, ja sam rekao za nju da je danas jedna od najlepših devojaka koja je došla. Ja sam žensko koje nema problem da kaže da je neko drugo žensko lepo, zgodno, mlado. Apsolutno volim lepe žene, ona je jedna od najlepših, moja Boranka i to je to. Hvala, Anđela. Samo da se pokaže još ko čovek i sve smo završeni. To ti je završeno. Još samo toliko. Jel to teško? Jesi dobar čovek? Vidjet ćemo. Tako da je Mica, sad ćemo vidjeti. Mica i Tigrica. Mica i Tigrica. Kakve žene volite, Mice ili Tigrice? Nismo čuli pitan. Kakve žene volite, Mice ili Tigrice? Tigrice uvek. Ne, to su mace. Ja pitam, je li Mice ili Tigrice? Tigrice, uvek. Ona rekla da ume da bude i Mica, ali i Tigrica. Bebice. Pa sad, šta je bolje? Bebice? Ali, jel mogu sad, imam inspiraciju, ali i Mice i Tigrice spremne su za igrice i to posebno za... Do, dušice, jo, napaka njega, bravo. Pa kaos. Ovo je veselo.